Kaže da je nervozan. Ko? Mensur. Nije valjda. Radujem se našem susretu, Dare. Verujem, samo si mene čekao da vidiš. Jedva sam te čekao, brate. Pa, hoću li skinut ove lisice, brate? Pa, brate, ne znam šta, brate, da ti kažem. Ajde. Ajde. U stvari, nema. Mensure. Izvoli, Darko. Danima se ti, Milica, svađate. A, ozbiljne... ćemo lakše oći. Imamo više prostora. Danima se ti, Milica, svađate. Imate ozbiljne rasprave. I kada ti je Milica iznala neke zamerke na tvoj račun, rekao si da ona ne bi trebalo da vodi računa i da brine o tvojim postupcima i o tvom ponašanju, već da bi trebalo da se stidi svoje sramote. Na što si tačno mislio? Ja ništa nisam da uradiš. Ne. Šta ti misliš da sad sa ovim odnosom radiš? Misliš da mene ponižavaš ili kako si ti mene shvatila kroz ove godine? Pa ne znam, da sam te ponizila. Da misliš da je meni lepo da ja prolazim svaki dan, da ti okreneš glavu od mene? Nije. Pa jesam zaslužio? Nisi. Hoću samo da ti kažem da te volim i da te podržavam u svemu. Ako je sreća sa te strane. I daj mi ruke, da ti ispričam jednu priču, ti zatvori oči i samo odluči dok li si stigla. A može? Neću. Zatvori oči. Neću. Zatvori oči. Šta hoćeš? Neću. Zatvori oči. Ne se. Ne se. Šta hoćeš? Neću te poljubiti. No dobro, ide, hoću šta, ne daš. Ajde, ide. Šta ti ja ne daš? Slušam vas. Ne znam si upućen u sve to. Bilo je nesuglasica oko tih stvari, nerazjašnjenih situacija, nejasnih situacija. I tako smo imali prilike da porazgovaramo u nekoliko situacija, da riješimo, da vidimo možemo li da... a što se tiče... Izvini, Mensure. Ivana, samo... Darko, izvini. Ivana, samo da te zamolim, ako može produkcija da dođe reporter u nosu i cela vilica mi trni i srce mi mnogo lupa, da mi izmori neko pritisak, baš mi je loše. Okej, Miljana, mi se nadimo da si se samo iznervirala, pa ti je možda zato skočio pritisak. Ne, Ivana, baš mi je loše. Znači, cela vilica mi je utrnala nos, ruke. Baš mi je loše i stežem u grudima. Molim te, pošalji. Okej, bit ćeš zbrinuta, naravno. Hvala, Miljana. Nastavljamo sa Darkom, Mensurom i Milicom. Ti kažeš, Milica i ja smo u više navrata razgovarali i pokušavali da rešimo te naše probleme i tako dalje. Međutim, ozbiljne stvari ste jedno drugom zamerili. Šta tebi konkretno smeta u Miličinom ponašanju? Pa da počnemo od nekih banalnih pa do krupnih stvari. Naprimjer, ako krenemo od banalnih, tebi smeta što je ona lenja, što je mrzovoljna, što je spora, dok si ti kažeš za sebe da si disciplinovan, hiperaktivan, kod tebe se zna red, ustaješ na vreme, odmah od treninga, odmah doručak, akcija, šta je već, dok je to kod nje malo drugačije. Šta ti konkretno otvaraš vrata od kuće, loznica sija, svetli, a napolje mrak. Mi ti svi govorimo, nemoj da ideš, ostani tu. Ti sedeš u kola, pališ auto i juriš niz brdo. Ideš preko stola. Dolaziš do Mladena. On te pita gde ćeš ovako kasno. I ti kažeš, idem, gladna sam, ne jede mi se ono što je kući. Voziš onih 200 metara, imaš i dalje priliku da se okreneš i da se vratiš nazad. Da sedimo svi zajedno, jedemo ono što ima. Ti dalje daješ gas, dolaziš do zebe i daješ mu i pasoš i ličnu kartu. Pita te gde ćeš ti sad ovako kasno, ne radi ništa u Loznici. Ti kažeš radi, videla sam si ja. On te otkuca u kompjuter i udario ti je pečat. Ulaziš unutra, staješ ispred ideje kad si došla
Sija sve piše otvoreno. Ulazi. Pa ću ja sad, neću da se raspravljam s njima, odgovaram Darku na pitanje. Darko, ne znam što da ti kažem po pitanju toga. Popravlja se to, sve se to dešava, nije to ništa novo. Da sam hiperaktivan, da imam i previše energije. Ja sam u početku rekao da mi ne treba neko osjećati energiju od mene. A može Milica da isprati tu tvoju energiju ili ne? Samo sekund, nisam te čuo, Darko. Može li Milica da isprati tu tvoju energiju ili ne? Nema šanse, ovde kokodaču... Ne možeš da nađeš auto. Ljudi, utišajte se, još jedna vas upozoravam da bismo mogli da čujemo Mensura i Milicu. Interesuje me, Milice, da li ti možeš da isprtiš tu Mensurovu ludu energiju, da li možeš da ispoštuješ tu njegovu agendu i način na koji on zamišlja vaše zajedničko funkcionisanje u zadruzi. Zato što svesna si sama šta ti je sve zamerao od tih nekih, da kažemo, uslovno rečeno, banalnih, marginalnih stvari, ali koje vam opet sreću kvari, koje i tekako utiču na vaše raspoloženje i na način na koji vas dvoje funkcionišete. Dok dolazimo i do toga da ti njemu zameraš način na koji se on ponaša prema tebi i ophodi i dovela si sebe u situaciju da zapravo ne smeš ni ništa da mu kažeš, da on ne bi reagovao ovako ili onako, da ti ne bi izazvala dalje neke njegove reakcije koje se tebi neće dopasti. Zato što si zalutala u neku malu sredinu i krenuli su da te spopadaju, da te napadaju, da te maltretiraju. Ja dolazim, stavljam te u auto, idemo nazad, ali mene ne pušta me Katarina da se vratim preko. Zabranjen mi je prilaz. A ti sad otvori oči i sama shvati dok li si stigla. Da li ćeš se okrenuti na sredini puta ili ne? A mi smo se u kući svi razišli, ostala je prazna. Niko nije ostao. Jer tebe nije bilo tu. Ona koja je bila glavna u kući. I radost kuće. To je sve što ti mogu reći. I ništa više. Da te volim. Najviše na svijetu. Da znaš. I da ovo neka stvar, kad se odavde izađe, mnogo ljudi može biti od blata. Za sad, meni je ovo top. Top. Meni je ovo super, Darko. Šta ti je tačno super, Mensure? A što da ti kažem, ne odvajamo se, ruke ne puštamo. Grlimo se, tu je non stop. Boga mi, ja sam pratio Milicu i video sam da je Milica u nekoliko navrata i skidala lisice i htjela da odustane od zadatka. Da, danas kad sam otišla na tuširanje, kad sam krenula na tuširanje, on je rekao, sačekaj, ja sam rekao, dobro, onda idem sam. Ja ti njoj nabijem na nos, natrljam tako neke stvari na nos i onda ona se iznervira. Ne znam kako te nego uzme, otkači lisice pa se onda vrati. Ali on gluposti neke meni, ono, zamere mi to i... Ću od ovog da... Mi ovo izgubili smisao davno. Opasni ste vas dvoje, ja da vam kažem. Mislim, sad se tu kao smeškate, sad hoćete da mi kažete, da nam predstavite da je sve zapravo cool, međutim, morate da budete saglasni da postoje i tekako neke stvari i neki problemi u vašoj vezi koji vam sreću kvari, koji prosto eskaliraju. Često se to dešavalo u toku ove nedelje koja je na izmaku. Milice, takođe stiče se utisak da je Mensur u poslednje vreme malo nepoverljiv u tebe i da ga kopkaju neke stvari iz tvoje prošlosti. Ono što mene interesuje jeste za koje situacije ti njemu priznaš da si ga slagala, da nisi bila iskrena i da mu nisi rekla sve. A znaš i sama, Zola je iznao neke stvari, neke informacije su izašle i pojavile se, nešto ste načuli i tako dalje. I postoji... Me slušate, Mensure, Milice? Darko, ništa te nismo čuli od početka pa do kraja. Apsolutno ništa. I mi ti uporno govorimo, a te ne čujemo, ali ti nas ne konstatuješ. Ne, nisam vas video zato što mi je ovaj kontrolni monitor zabagova. Ja sam mislio da ste me čuli, ali okej. Ono što ja želim da... Ili me čujete sad?
Da li me čujete? Sad te čujemo. Aha. Ono što sam hteo da vas pitam jeste da mi govorite malo o poverenju, odnosno nepoverenju koje vlada između vas dvoje. Mensure, koliko si ti nesiguran u Milicu nakon što si razotkrio neke njene laži i ti, Milice, pitanja za tebe pre svega, postoje li neke stvari koje Mensuru do detalja nisi ispričala koje bi mogle ponovo da izazovu ozbiljan rat između vas dvoje i da prokockaju njegovo poverenje koje ti je pružio i šansu koju ti je dao? Pa, što se tiče tih laži, postoji jedna laž, znači to što sam mu prećutala. Pričali smo o tome i ja sam rekla više puta ovde... Ja znam što si ti sela. Što? Ti znaš šta ja kažem tebi kad sediš. Šta? Znaš šta. Kako ja tebe vidim. Kako? Pa znaš kako. Čuješ ga da ga ne čuješ? Ne, ali ja njemu nisam rekla neke stvari. Za drugari, da li se čujemo? Ne. Za drugari... Uopšte nismo čuli. Da li se sada čujemo? Sada da. Evo, Darko će se... Sad se malo čujemo. Ok, Darko će se obratiti da proverimo da li je sad sve u redu. Ivana, neke podzemne vode. Da, nevjerovatno. Neka više sila, ali dobro, nadam se da ćete me čuti. Dešava se. Da. Ne postoji problem koji ne možemo da rešimo, pa ni ove tonske, tako je. Postoje li neki, Mensure, limit koji si dao Milici? U smislu, preko koliko laži si još spreman da ti njoj pređeš? Darko, ja stvarno ne znam što ona sve laže, kako se zove. Ja se rekam milion puta da mi kaže sve što ima da mi kaže. Ne možeš ti da se ne sjećaš ako... Evo, nije bitno je li bilo razgovora u vezi mene ili nije. Eto, o tom problemu, nazovi problemu koji se... Ali kako nije bitno, Mensure, ti si nju pitao da li ste kada ste se kuckali i čuli i tako dalje. Ne, bitno je! Da li ste pominjali mene? I ona je rekla, pa ne sećam se, ne znam, ne znam, ne znam. Nisam sigurna. Nisam sigurna, nismo, a i da jesmo, to je bilo u pozitivnom kontekstu. Zar stvarno misliš da u razgovoru Vladimira Tomovića i Milice, u ovom slučaju, si ti pomenut u pozitivnom kontekstu, mislim? Ja stvarno ne znam dok ne vidim, Darko, ja ne znam dok ne vidim i ne želim da se bavim tim. Prosto mi je bitno da mi kaže. Bitno mi je da mi kaže, ne da me laže. Jer nema potrebe da me laže. Digni samo ruku gore. Nema potrebe da me laže, razumiješ? Neka mi kaže, jer ne možeš da se ne sjećaš. Nisu vaši razgovori trajali mjesecima. Pa da ste vi pričali o životu, i da čitavom pa da ti sad ne znaš... I da ne možeš jednog detalja, da se setiš, a razgovarali ste 5 meseci svakodnevno. Ajde, pa nisam ja detalj neki, ne znam, tipa da ti ne možeš baš da se setiš, kako se zove, da si pričao nekom. To je nemoguće. Ja se setim, ne znam, nekih još banalnih stvari, kamoli nazovi tog ozbiljnog razgovora gdje je bilo savjeta i tako dalje i tako sledeće. Znači imate, jer sam ja postavio pitanje, koliko ste puta komunicirali, jednom sad, a drugi put tada, prvi put tada, okej. I u razmaku, koliko su trajali vaši razgovori, pa 10 minuta. Očekaj, kako si uspjela da zaboraviš, jer si pričala o meni u toliko, u toliko kratko vremenu. Je zaboravila ili ne sve da ti kaže, da ti prizna? Nije, nemam problem s tim, ja sam mu rekla sve, tako da što, nisam sigurna jednostavno i to je to. Stojim iza toga to što sam rekla i stojim iza toga. Ne, no, lažeš, svjesno lažeš nas ođe, čovječe. Ne, ne lažem svjesno. Sve nas laže, djevojka. Milice, da li si svjesna? Videla si kako je Mensu reagovao da kažeš za prvu stvar koja se vama isprečila i koja vam se desila? Apsolutno. Videla si koliko ga je to povredilo, zato što je Mensur takav... Samo laž!
Mensur je malo specifičan u tom smislu zbog nekih stvari, svoje prošlosti, detinjstva, odnosa sa devojkama i tako dalje. On je jako emotivan i drži do tih nekih principa koji su njemu izuzetno bitni. I videla si kako reaguje kada pokloni cijelog sebe, kada da ne 100, nego 300% sebe, a kada mu se vrati na takav način i kada se njegovo poverenje izigra. I on, koji važi tu iz alfa muškarca i ovakvog i onakvog, se slomio i zaplakao i pokazao koliko ga je to zabolao u tom trenutku. Da li si svesna toga da ukoliko se ispostavi da si mu neke stvari, a Mensur će to šta ima da se vidi, videti i čuti kad tad, da li si svesna ako se ispostavi da si mu neke bitne stvari prećutala ili ga, ne daj Bože, slagala, da će to biti vaš kraj? Da, svesna sam. Dobro. Tako da, za to što se tiče toga, ja sam rekla sam mu, ja stojim iza toga, ja sam rekla i ne lažem svesno i stojim iza toga, tako da... Ponosili smo se jedno drugom kad odemo u društvo. Svi su te voleli i hvalili. I ovde kad si bila u trećoj, svi su te gledali kao nešto što ne smiju da prokomentarišu, da ti priđu, da ti kažu bilo šta. Kakvu si sliku od sebi stvorila? I onda kad izađe u novinama, kako je bio naslov? Dalila Dragojević, pa da ne govorim kako. A zamisli sad šta ti piše. Nebitno je. A bit će ti bitno napolje. To je glup od nas. Ajde, evo, živi bili vidjeli. Okej, živi bili vidjeli. Ja neću poverovat dok ne vidim samo stvarno, realno, mislim... Ajde, sad ne znam kako da ti kažem. To je meni manje, više nije ni bitno. Ona me, eto, kako kaže, nije ni toliko dobro znala. Nije ni dužna da priča lijepo o meni. Kapiraš? I možeš da ima mišljenje loše ili dobro, nije bitno. Samo mi je bitno da mi kažeš, jer neću ja tu da se prosipam, da me pravi djevojčica od 17 godina budalom, a da ja dam cijeloga sebe i da se nerviram tu radi nje, da je stavim automatski. Jel misliš da ćeš ispasti budala? Vidjet ćemo, Darko, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Opet ti kažem, ako ne postoje, kako si žučno branila sinoć, ono kad se... Pominjalo Janjuš i razgovor, video. Nije bilo kako si ustala to da braniš, nije bilo. Kako si ustala, na primjer, da braniš to, ili bilo tih poruka, šta voliš tokom seksa i tako dalje, tako sledeća se, ne znam kako da nazovem. Šamaranje i te ostale stvari. Samo malo da završim, samo da završim. Ako se sjećaš da to nije bilo, ja ti opet kažem, on me praviš bude, nelogične su stvari. Da ti između u razmaku od tri razgovora zaboraviš jesi li pričala o nekom. Pritom da ako ne postojim, ako ti ne znaš, pa nisam ja ličnost kojeg ne možeš da se sjetiš. Okej, da me nisi znala, ali u razgovoru mora da postoji osoba o kojoj ste pričali. Ako postoji, ne možeš da je se ne sjećaš. I ako su to tri razgovora od 5, 10, 15 minuta, moraš da se, mislim, da se sjetiš. Moraš da se sjetiš, Darko. Nemoj me pravite budalom. Evo, na primjer, ja sam s Napoleonom imao rupan primjer, nekoliko konverzacija u vezi našeg saradnja i on mi je pomenuo Frana u par navrata. Totalno nebitno, ali se ja ne mogu zaboraviti da mi je čovjek pomenuo njega. Iako ja nisam uzastopno i konstantno gledao ovaj prošli prethodni reality, onda se ja ne mogu da se sjetim da mi ga nije pomenuo. Jer ja znam ko je on. Kao i... Svi ovi ostali učesnici ovdje, kao ja sam znao ko je Deniz, koju nisam prethodno gledao nigde u medijima. A znao sam da je negdje izjavila da je se Mensur dopada i znao sam da je uslikao paparaco, prosto je nemoguće da u medijima... Razumeš? Ali ti razumeš to? Pa pogledaj sve ovo. Pogledaj, evo ti vidi. Pogledaj samo na rukite. Sve. To je sve od srećnog života. Prosto je... Ne znam kako bi... Ne znam što bi ti rekao, Darko. Vjeruj mi, brate. Ne znam, čudne su stvari i čudne se stvari dešavaju. Znate da od istine niko u zadruzi pobegao nije, pa nećete ni vas dvoje, što se tiče. Ne, Darko nije...
A zašto ti što misliš, mentore, zašto je sobom, ako već pričala o tebi tako loše, zašto je već drugu noć legla sa tobom? Da li je to interes? Niko nije rekao, niko nije rekao da je pričala loše. A što misliš, je li interes? A ko je rekao da sam ja pričala loše o njemu? Ne, to su teorije zavere o kojima se razmatra. To mogu samo, to možete vi samo da razmenjujete mišljenja, šta bi bilo, da li je bilo, kako je bilo, šta može, vi imate sada teorije, milion. A znaš što se desila situacija? Ja ću iza nje, Darko, šta god da je i kako god, nisu se ključne neke stvari dogodile koje bi ugrozile direktno ovaj naš odnos. Razumiješ? Nije se ništa konkretno desilo da bi ja sad ođe nju ostavio. Ali prosto to povjerenje koje nam je potrebno za dalji odnos. Ali povjerenje je ključ, to znaš i sam. To je osnova svega. To je jako bitna stvar. Ja ću da stanem iza nje uvijek. Uvijek. I da nađem opravdanje za sve što radi. A što to radiš? Da nekako razumijem sve i da sve to posmatram sa neke pozitivne tačke gledišta. Mensure, interesuje me, izvini ako sam te prekinuo, interesuje me jedna stvar. Šta misliš, iskreno mi kaži, kakvu sliku o sebi šalje Milica koja ima 17 godina ako na sebe lepi, uslovno rečeno, i privlači na sebe da joj se javlja muškarac koji ima 40 godina? Kako je on nju percipirao, kako je on baš nju našao i odlučio da joj se javi? Kako je našao? 300 puta sam pitala to pitanje. Kako je nju našao? Ja za riba, pa Vladimir Dobović našao jednu Milicu. Ja trebala si iz ostale teme, sadiš ne samo za naše. Darko je mene pitao, nije tebe pitao. Ma odgovori mi, ja sam vas to pitala. Darko, slušaj ovo. Drži ovo. Samo sekund. Evo ovako.